Alo, evo mene opet malo. Ovako, danas imam jednu ideju za video, ja bih voljela da je moja originalna ideja, ali nije. To je bio trend na TikToku prije mjesec dana, možda malo manje, i par youtubera je to napravilo, tako da bi bilo baš cool to gledati. Rekla sam da bi mogla to napraviti jer mislim da bi bilo zabavno. A o čemu se radi? Radi se o tome da mi vi pošaljete vaš username i šifru od Snapchata, a ja vam uđem i radim strikove, šaljem vašim prijateljima slike, stavljam vam nešto na story, tako sve. Ja sam stvarno mislila da mi neće niko poslati jer zašto bi mene niko vjerovao. Ja sam rekla kao u smislu ako mi stvarno vjerujete da mi pošaljete, bilo bi mi stvarno drago i stvarno vas puno mi je to slalo i ne mogu vjerovati da je, tako da sam izdvojila par ljudi, ne mogu sve staviti, žao mi je jer nemam memorijsku za toliko snimat, a nema ni živaca toliko uređivati, tako da hvala svima koji su mi poslali, izdvojila sam par, pa ćemo odmah početi s videom zato što ja jedva čekam. Smo nekome na profil, brate koliko strikova ima, šta je ovo, poslat ćemo Lari, zato što evo ne znam zašto, ne znam šta mu je poslala ovo, šta sluša, Justin Timberlake-a, idemo poslat Lari. Hekt ćemo napisat, he. Evo poslat Lari, ajmo dalje. Dalje imamo Ivu, sad ćemo poslati Ivi. Di si Iva, ima li koja piva? Dajmo Andriju, vidi Andrija sa slušama. Ako je Andrija? Pisat ćemo di si Andrija. Di si Andrija. Šta kaže Lana? Seka. Uj, Seke. Seka ima dobrog pasa, pa sad ćemo napisat to. Seka, dobar pas. Evo Seka piše. Ups. Zaboravila sam da se skrina. Ajme, meni sad će ljudi vidjeti da skrina. On me nadam se da ti se neće na ljudi prijatelji. Šta kaže Andrija? Andrija. Andrija je legenda. Kao legenda, ne mogu vjerovati. Ušli smo Valentini na Snap, sad ćemo vidjeti šta je imam posla. Opet ćemo početi razgovor sa ono, di si. Tako. Šta kaže Nika? Nika, hvala šta si me posjetila koliko je sati. Jer bez Nike ne bi znao koliko je sati. Nikol, evo. I Nikol mi isto rekla koliko je sati. Nikol, hvala ti šta si me i ti posjetila koliko je sati. Šta bi ja i Vale bez tebe. Tako je. Andrej. I Andrej je rekao koliko je sati. Čekaj, za njega ćemo posebno nešto, pošto ono, to je Andrej. Čekaj brate mili, šta je ovo? Hvala Andrej na satu, jer inače ga nemam. Ja sam sama sebi toliko glupa, a to nisu istine. I Marija je rekla koliko je sati, šta je ovo? Šta je ovo? Svi su neki urari, a legende. Klaudija rekla koji je datum. Hvala Klaudija, šta si moj kalenda. Nisi lani odgovorila Valentina, ubit ću te. Sorry šta te sinala Vale. Gabriel. Gabro, imamo na isti datum imenadan. Nema veze, zanemari. Nisam školovala. Ja to skrina, valjda se neće ljudi. Iako su snovi nemogući, zašto bi odustali od njih? Ma, svaka čast, ženo, bravo, tako treba. Šta je ovo? Tako ću poslati. Sad ću ja staviti na story. Ćemo pitati Ivana, jer stavljaš šta na story. Dok on odgovori, pođe pol godine. Ne gledam. Je li Valentina šta stavlja na story ikad? Sad ćemo mi pitati da vidimo ili smijemo šta. No, isključi mi se laptop. Eto ti ga đavle. Niko mi neće odgovoriti. Ne mogu tako, šta je ovo? Ne stavlja baš ništa na story. Ma stavit ću, Vale ne mogu ga čekat. Pošto mi niko nije odgovorio jer ona ništa stavlja na story, ja ću staviti sad na story. Svi koji me ne znate, pitajte nju ko sam ja. I ljuta sam šta ne znate ko sam ja jer ne gledate moja videa.
Šalim se. Tako, stavit ću to na story, Vale, niko, ja ne znam šta je ovo, šta je Ivan napisao. Zašto ide na YouTube? Pa jer snima za YouTube. Ivane. Gotovo je sa Valom, Vale. Ne zna. Evo ga, znači ovako, sad ulazimo u Snap, zadnja, ne znam kako se zove cura, zaboravila sam, mislim da je cura. Idemo, Isuse, šta je ovo? Bare, idemo poslat Baru. Tako ćemo. Sisteranju ćemo poslati ovako. Ovako, gledaj sad. Rekvizitor. Ovako. Napisat ćemo Pitbull. Tako. Teja je stavila plafon, pa ćemo i mi plafon. Ali ovako s menom. Jel stavlja nešto na storije? Show me your boobs. To su neke privatne stvari, to nećemo gledat. Ja ću ovo nju staviti sad na privatni story, zato što, ali neću ga gledat, zato što je privatno. I ne smije se gledat privatne stvari, ali ću samo staviti na story, tako da... show me your boobs. Čekaj, stani. Sad ćemo je na timer isto neke slikice. Stavit ćemo isto na show your boobs. Amo dalje, sad ćemo je nabit ćemo storije, znaš koliko ćemo je storija nabiti, to neće biti istine. Sad ćemo ovako. A ne timer. Stavit ćemo, ona voli fudbalere. Zašto niko ne odgovara više? Koje? Šta ko je? Ja sad! Ajme, sad svi ljudi odgovaraju, čekaj polako. Teja, da. Ne. Grgić. Kako dobre slike. Evo mene opet malo. Zašto si ti najbolja vicina? Opet kakva je bila malo prije na Bartulovom, pozdrav. Što se vi svi međusobno znate? Pa sad kužim, brate. Ja sam bila na tvom Snapu. Gdje sam glupa. Neko nešto kupuje. Bogati, ja bi nešto kupovala. Čekaj, ljudi oni još šalju. Sisteranja. Nije najbolja vicina, nego vicina. Hej! Nije najbolja... Kako sam glupa! Kjara, samo Pepa. Može. Odjavljujem se sada, ali video gori. Ljudi moji, to je to za ovaj video. Hvala svima što su mi vjerovali na riječ. Hvala puno što su mi poslali šifru i username. Nemojte to drugim ljudima raditi, jer može biti svega, ali evo, to je samo isključivo za video. Ja se nadam da nisam nikoga razljutila i da nisam napravila nekakve probleme, nisam ništa radila, niti čitala, samo sam sada, tako da. Ako ste uživali u ovom videu, definitivno ću snimiti još više dijelova, jer mi je ovo prezabavno. Tako da, hvala vam na gledanju. Do sljedećeg puta se vidimo. Ostanite mi uvijek tako dragi, šesni, lipi, zdravi, veseli. Ako niste, morate biti, jer ja tako kažem. I vidimo se do sljedećeg puta. Ajde, bog. I hvala svima. Gas.